Ja to najavljam kao reinkarnaciju Michael Jacksona, izvoli Goran ovde, pa ću ja da dođem malo tu ovde kod tebe da popričam. Dakle, samo ja ćemo playback i da vidimo prvu plesnu koreografiju, kako ne, slobodno. Ovde može sve uživo programu da radimo sve što hoćemo. Naučim ja, mislim, čisto malo samo, ajde. To je koja, desna, leva noga, dobro. I? Aha, to da radi. A dobro, ne mogu je baš tako. Dakle, Goran Filipović, kako se to kaže, imitator Michael Jacksona. Dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, bolje te našao. Je li teško biti reinkarnacija Michael Jacksona ili je to nešto potpuno prirodno i normalno? Jeste. Puno treninga, puno vežbe. Puno obaveza, puno i pritisaka sa strane. Da pokažeš da možeš da budiš to. Jer uglavnom ljudi kažu nema šanse, ne možeš. Ima i toga, ali bravo. Uporan biti najbolji. Bravo, reci mi imamo da najavimo nešto što će biti u narednom vremenskom periodu. Ima, samo prije toga da kažem, emisija ti je sjajna. Hvala puno. Mnogo ljudi gleda. Hvala puno. Da pozdravim moje divne gostove, divne dame u emisiji. Hvala puno. Tvoje gledalce. Hvala puno. I da kažem, sviđa mi se tema muškarci, ženi, onda upada Michael Jackson. Bravo, Michael Jackson uvijek upadne kad treba da upadne. Da, šta najavljujemo? Najavljujemo veliku turneju s jednom plesnom grupom. Idemo, obilazimo Srbiju, idemo klube, posle idemo Crna Gora, Austrija. Grupa? Plesna grupa se, evo, kao što piše ovde, Oh yeah. Tako da krećemo ratnički, što se kaže. Bravo, i to je u narednom vremenskom periodu. Tako je, što reality će biti tako. Bravo, i jedno čekamo. Mi ćemo vidjeti još jednu koreografiju, odnosno još jedan ples do kraja jutra na kvadrat i se smesti ovde udobno. I samo da kažemo, ljudi, ovo je najbolji novinar. Hvala puno. Uživajte. Hvala puno, Michael Jacksone. Hvala puno, Gorane Filipoviću. I moram da iskoristim priliku da pozdravim ove moje fančete što su me danas prepoznali, pa